Kristina i Marina, dve sestre rođene, pa čak i u kvizu učestvuju zajedno, ali tako? Tako. Nigde jedno bez druge. Ti se baviš knjigovodstvom, ti veterinom, nadam se da će biti takvih pitanja. Ajde da vidimo. Pitanja meni, sad ćemo da vidimo, pa možda nešto se baš zalomi iz vaše struke, samo da pronađemo gde su ta pitanja, odnosno, izvinite, malo se ovako to prilepilo, hladno je na gradskom trgu, ali pitanje broj 1 glasi. Od čega se pravi pivo? Je li to pitanje za knjigovođu ili veterinara? Pa knjigovođa ima više iskustva u tom sektoru. Kvasac. Hmelj. Hmelj i kvasac, oba su tačna odgovora. Bravo, pa to je sestrinski lepo. Jedan poen. Dakle, drugo pitanje. Havaji su nezavisna država. Havaji pripadaju Americi i pripadaju Kanadi. Šta je tačno? Be, Americi. Pripadaju Americi, tako je. Gospođica Mani Penny je lik iz filma. E sad, ja mogu da vam ponudim tri odgovore. Ili ste gledali neki? Ne, James Bond. James Bond! Jeste! Tako je vreme da jedan od dva James Bonda izabere sebi nagradu. Izvoli. Da otvorimo. A što piše? Ne moraš pišati tu? Palačinkarnica, Sweet Times, nagrada palačinkarnica. Jeste bile tamo? Ne. Ne volite palačinke? Obožavamo. Pravac, Sweet Times. Hvala. Uživajte, hvala, neka vam ta nova godina sledeća bude baš slatka kao i te palačinke. Hvala puno, sreća nova godina. Boris i Luka pokušat će da osvoje jednu od naših nagrada. Samo da vidimo ko će od njih dvojice da izvuče ovaj nagradni papirić. Ali pitanje, ajde Luka, možda ti imaš više sreće kada je u pitanju težina nekih pitanja. Evo ja ću to da čitam. Ovako, samo nam recite čime se bavite, šta radite. Studenti, ili tako? Onda vi sve, verovatno sve znate. Sad ćemo da vidimo koliko i da li sve znate. Pazi ovako. Ovo je baš pitanje za dečake, ako smem da primetim. Kaže, koju vozačku dozvolu ima osoba koja vozi autobus? Gde? Bravo, Luka, prvi poen. Kad je osoba elokventna, kakva je to osoba? Može pomoć neka. Ima tri opcije, znači dobijate tri ponuđena odgovora. Elokventna osoba je tiha, rečita ili razdragana osoba. Rečita, bravo, kao ja ovako, pazi. Treće pitanje. Ovo je baš za studente pitanje. U kojoj državi žive Baskici? Jel treba pomoć? Treba pomoć. Prvi ponuđeni odgovor Italija, drugi ponuđeni odgovor Francuska, treći ponuđeni odgovor Španija i četvrti ponuđeni odgovor je Brazil. Tačan je? Treći. Španija. Španija, bravo! Pa vi ste stvarno ozbiljni studenti. Sad imamo koliko ste ozbiljni kad je u pitanju izvlačenje nagrada. Ostalo nam još lepih nagrada. Ajde, ko izvlači nagradu? Ajde, Boris. Izvlači nagradu. Može. Šta piše na toj nagradici? Super bom i opremljava se nagrada pokom paketa. Taman, za neku žurkicu, možda neko Coca-Colice, nešto. Šta mi vi? Pićence. Uživajte, momci. Hvala puno. Hvala. Sreća nova godina. Višnja i Ognjen šetali gradom i došli do Deda Mrazove korpice sa pitanjima. Sad ćemo da vidimo, evo ja ću da pročitam pitanja, a vi ćete lepo da odgovarate. Idete u školu, u srednju školu, je li tako? E, odlično, ovo su pitanja za srednjoškolce. Pazi ovako, prvo pitanje, ko će Višnja ili Ognjen, ne znam. Ajde, gde se nalazi kip Slobode? Amerika, Sjedinjene države, New York, tako je, prvo pitanje, odnosno prvi poen. Grčka boginja ljubavi je, jel se zna? Ne. Obično te devojčice znaju. Višnja, jel trebaju ponuđeni odgovori? Hoćete, evo ovako, prvo, Afrodita, Helena, Atina ili Ljubinka? Afrodita. Tako je, poen broj 2. I treće pitanje, ja mislim da je ovo ipak za Ognjena pitanje, ali ne sumnjam da Višnja. Može. Nikola Jokić, gde igra savršenu košarku u Denveru? Divno. A neki savršen poklon donosimo i mi. Pa evo, to su 4 koverte. Toliko nam je ostalo, jer su sve nagrade, ali su pametni ljudi na ovom gradskom trgu, šetaju. Hoći. Opa, šta piše tu? Mislim da je baš ženski poklon. Cvećara slađa. Šta piše tu? Cvećara? Cvećara slađa. Godišnji aranžman. Eto. Jel će se to naći na nečijem stolu? Verovatno. Uživajte u novoj godini. Sretna nova godina. Sretna nova godina.